Ja danas idem kod Lalića u Bobaland i živeću tajno kod njega u lokalu dok on bude radio. Svi znate da sam ga prošli put jako nervirala jer sam bila užasno loš radnik i zato ću i danas opet da ga nerviram. Onda ću da se sakrijem u lokalu dok on ne bude video i prankovaću ga, a da on neće znati da sam ja uopšte tu. Znači sigurno će poludeti, ili će misliti da je skrenuo sa uma, ili će misliti da u Bobalandu postoje duhovi. Ćao, dobar dan! Ćao! Otkud ti, Saro? Jel ti nije bilo dovoljno 2 puta što sam ti izbacio iz lokala i sad opet dolaziš? Čekaj, polako. Znači nisam došla ovdje da bih pravila probleme, nisam došla da se zaposlim, već sam došla samo da popijem jedan bubble tea. Čekaj, hoćeš da mi kažeš da si došla iz Beograda čak za Sremsku Mitrovicu da bi popila jedan bubble tea? Naravno da ne, znači bila sam u prolazu i samo sam svratila jer mi se pije mnogo bubble tea. Saro, nemoj da me lažeš, nisam toliko glup, ajde priznaj mi zašto si došla. Pa okej, iskreno došla sam da ti se izvinim jer znam da sam bila jako bezobrazan radnik i zato sam ti za poklon donela ove kolače. Okej, hvala ti za kolače, ali to ne znači da ćeš dobiti drugu šansu jer 2 puta si me zeznula, 2 puta sam ti izbacio iz lokala, 3. šansu ti ne dam. Ne, Miloše, nisam došla da tražim ništa za uzvrat, znači samo sam ti donela kolače kao mali znak izvinjenja i to je to. Okej, ali ja ti i dalje ništa ne verujem, tako da ćeš dosta morati da se potrudiš da bi vratila moje poverenje. Važi Miloše, razumijem te skroz i sve se slažem, ali jel mogu sad da poručim jedan bubble tea? Okej, dobit ćeš bubble tea, ali moraš prvo da sačekaš da ostaje moje kolače u frižider jer ova čokolada će mi se topiti, a iskreno dobro izgledaju. Okej. Ljudi, znam tačno kako ću da se sakrijem. Samo sačekajte da dobijem svoj bubble tea. Dobro, šta ćeš? Ma napravi mi bilo šta, nešto po tvom izboru. Okej, evo ga, Sara, tvoj bubble tea je gotov. Hvala puno, koliko sam dužna? Čekaj da vidim, 300 dinara. Ma evo, 500, u redu je. Okej, hvala za bakšiš. Miloše! Molim. Šta ti ono tamo? Šta? Nešto kao da ti je kvaku neko otvorio. Gdje, bre? Proveri to, molim te, otišla sam ja brzo, bojim se, ajde, čao. Šta je sa kvakom? Šta je sa kvakom? Saro! Kad je bre izašla iz lokala, šta se dešava? Nije mi ništa sa kvakom. Pozdrav ljudi, da li se čujemo, da li smo live? Ljudi, izgleda da je Miloš upalio live. Samo ne znam gde je upalio, da li na Instagramu ili TikToku, ali ja to ne mogu da proverim jer ja trenutno snimam svojim telefonom. Danas ću da odgovaram na vaša pitanja, tako da obavezno sada svi pišite u komentarima koja pitanja imate za mene. Živo me zanima šta će publika sve da ga pita. Okej, može. Pozdrav za Mariju, pozdrav za Luku. Ajde, posle ćemo da nastavimo sa pozdravima, ajde da vidimo malo pitanja. Šta misliš o Sarezi? Pa ne znam ljudi, to je najgora radnica ikad koja je kročila u Bobaland. Znači, probala je da mi proda bokser, pravila mi je probleme, znači katastrofa. Da sam je zadržao da radi, verovatno bi prodala sve bukvalno iz Bobalanda. Bukvalno sam morao da je isteram iz lokala i to 2 puta, vi nemate pojma šta je to bilo. Ljudi, ja ne verujem da je on i dalje toliko ljut na mene, ali to je dobra stvar jer to znači da će on jako da se iznervira na moje prankove, znači bukvalno jedva čekam. Sljedeće pitanje je koji mi je omiljeni bubble tea, pa iskreno ja obožavam sve da pijem jer ja volim bubble tea da pijem, ali da, ne znam koji je vama, pišite mi. Ljudi, moram da idem da radim, tako da hvala vam što ste bili na live-u, moram da idem i u toalet, tako da moram polako da gasim live. Hvala vam svima što ste bili i vidimo. Šta ste to čulo? Ljudi, jeste vi nešto čuli? Jao ne, ljudi, samo da me ne provali sad. Ja sigurno umišljam, nema veze, idem u toalet, gasim live ljudi, vidimo se, ćao! Ljudi, ovo je moja prilika, sad ili nikad, bukvalno. Čuli ste da je otišao do WC-a i sada brzo moram iz šanka da uzmem sve stvari koje mi trebaju. Moram da uzmem ove papiriće i da uzmem neku hemijsku olovku, bilo šta, bukvalno, znači ovo je sve što mi treba. Vidjet ćete kasnije zbog čega će ovo sve da mi treba, ali sada moram da ga prankujem i da mu malo nešto ispremeštam po šanku. Naprimjer, ove čaše ću da uzmem ovako i stavit ću ih ovde, na sred ovde. Moram brzo da me ne bi provalio ljudi, znači brzo, moram da upalim svetlo, da otvorim ovo. Moram da požurim. Sreća, pa sam uspela sve na vreme da završim. Kao što čujete, evo ih koraci, bukvalno se Lalić sada vraća. Da, u Bobalandu sam. Ljudi, neko ga zove na telefon, on razgovara. Otkud ove čaše ovdje, ali moguće sam ih ovdje ostavio? Ovo su čaše u kojima se pravi bubble tea, one obično stoje gore na šanku, ja sam ih izgleda premestio dole. Šta se dešava? Ne znam, ne sjećam se da sam ih pomerao, ali možda sam nesvjesno to uradio kad sam palio live na TikToku, ali to mi nema smisla, ja ove čaše nikad ne držim na ovom mjestu. Ljudi, kunem se da sam znala da će ovo da ga zbuni. Nažalost, za početak ne smijem još uvijek mnogo da ga prankujem, ali verujte mi da niste svesni šta mu sve spremam. Nevena, kad ti radiš sutra?
On priča sa Nevenom. Ma ne bi verovala ko mi je bio danas u lokalu. Došla mi je Sara i da, došla je da kupi bubble tea, donela mi neke kolače kao znak izvinjenja, ali džabe što ih je donela kad me svakako iznervirala. Znači, digla mi se kosa na glavi čim sam je ugledao. Jao, ljudi, kolači, ja sam na to skroz zaboravila. Znači, sjećam se da je rekao da su negde u frižideru. Evo ih, već sam ih našla. Dobro je što smo u magazinu, jer smo iza zatvorenih vrata, tako da ne moram da budem toliko tiha, jer me ništa neće čuti od muzike u lokalu. Zato ću lepo da uzmem i da mu pojedem sve ove kolače koje sam mu donela. Znači, prozivao me je prvo na live-u, zatim me je prozivao sa Nevenom preko telefona i iskreno nije zaslužio da dobije ove kolače. Znači, posle svega, baš sam probala da ispadnem fina i pristojna i da mu se iskupim, a on je i dalje bezobrazan i nezahvalan, tako da ću sve ovo da mu pozdarem, neću mu ni jedan ostaviti. O, komšija, ćao, kako si? Čekaj, ajde da izađemo ispred lokala malo da pričamo, inako je lep dan, a u Bobalandu trenutno nema nikoga, tako da mogli smo malo ispred. Ljudi, čuli ste šta je Miloš rekao? Znači, rekao je da izlazi napolje zato što nema nikog u lokalu. Ljudi, kad bi samo znao da sam ja tu. Ali, sad mi je ovo idealna prilika da se premestim i da izađem iz magacina. Ljudi, morat ću da čučim kako me slučajno ne bi video s polja. I znači, na ovim papirićima ću sad da mu napišem nešto strašno. Pošto sam mu pojela sve kolače u magacinu, ja ću na ovom papiriću da mu napišem i dalje sam u magacinu. Onda će on u magacinu vidjeti da su stvarno svi kolači pojedeni, ali zato ću ja morati da se premestim u WC. Kao što vidite, to sam napisala. Sad, ja ću njemu taj papirić da ostavim ovako ovdje na sred šanka i nema šanse da ga ne vidi, bukvalno je nemoguće. Kao što vidite, ostavila sam ovdje praznu kesicu i ja sam moram jako da pazim i nadam se da se on neće okrenuti kada ja budem prolazila i išla u WC. Ali jedina dobra stvar je ta što on stvarno sa komšijama ume da se zapriča, znači bukvalno pričaju 100 godina. To je dobro zato što ja moram brzo da odem vamo i da kupim jedan žeton, a vidjet ćete kasnije zašto nam to treba. Brzo. Kao što vidite, kupila sam žetone. Moram sada brzo da se vratim nazad, ljudi moji. Sad je moja prilika, ljudi, moram brzo da odem u WC. Ne, kao da si bio krenuo na tren. Moram brzo u WC, ljudi. Uspela sam. Ljudi, u Bobalandu se nešto mnogo čudno dešava. Bukvalno sam morao da upalim kameru jer mislim da mi niko ne bi verovao da nisam snimio. Cijel dan čujem neke zvuke, ali bukvalno nikoga nema sem po neka mušterija koja uđe. Ali najčudnije od svega je što sam pronašao ovo na šanku. Piše i dalje sam u magacinu. Toga bukvalno nije bilo dok nisam izašao napolje. Ali kada se okrenem ovdje u magacinu nema nikoga, vrata su otvorena, svetlo je upaljeno, ali u magacinu nema nikoga osim ovih pojedenih kolača. Ove kolače mi je Sara donela, ja sam ih samo stavio u frižider, a sad stoje na frižideru prazna kesa, pojedeno sve. Neke mnogo čudne stvari se dešavaju i ja moram prosto ovo da snimim jer mi niko neće verovati. Ja ne mogu da verujem, ili sam ja lud ili je Bobaland uklet. Ja moram da pregledam sad svaki ćošak Bobalanda da vidim da se neko ne nalazi tu i zeza me. Krenut ću bukvalno odavde, ovdje nema nikoga, znači ovdje nema šanse iko da se sakrije, ovdje nema nikoga. Stvarno ne znam gdje bi neko mogao da se sakrije i ovo mi radi. Ovdje sam također pogledao, nema nikoga ni kod auta, nema nikog ispod košarke. Ja sigurno ludim. Jedina stvar koja je ostala da pogledam jeste WC. Zašto je WC zaključan? WC je zaključan, ja sam malo pre bio u WC-u i nisam ga zaključao, nema ni ključa sa druge strane. Ljudi, ja ne znam šta se dešava. U WC-u je upaljeno svetlo, što znači da je sigurno neko tu. Kako je uopšte moguće da je WC zaključan, a bukvalno je ključ sa druge strane nije ovdje, ovdje je sigurno neko. Ne mogu da verujem. Jao ne, ljudi, ja sam u WC-u, ne mogu da verujem. On mi gasi svetlo, ljudi, ne znam šta da radim, znači bukvalno sam zarobljena sad ovdje. Neko mi kuca na prozor sada. Neko mi kuca sad na prozor, ali ja ne vidim nikoga. Ljudi, ovdje doslovno nema nikoga, ko mi je kucao? Ne mogu da verujem, kakve čudne stvari mi se dešavaju danas. Ljudi, moram brzo da se gubim iz ovog WC-a, inače sam gotova, ali nažalost ne mogu u magacinu jer će on 100% opet da proveri u magacinu. Znam da ću se sakrijem, imam ideju. Sakriću se iza ove mašine, pa kad se Miloš bude vraćao, ja ću da čučim i da idem okolo sa druge strane, nema šanse da me vidi. Idemo brzo, ljudi. Ljudi, ja ne znam ko je ovo mogao da bude, idem sada ponovo do WC-a da vidim šta se dešava tamo. Šta? Pogledajte ljudi, WC je otključan, ovdje nema nikoga. Pre minut sam bio ovdje i WC je bio zaključan, šta se ovo dešava danas? Ja sigurno ili sam lud ili me neko stvarno zeza. Iza vrata ne može niko da stane, ovdje nema nikoga, svetlo je bilo upaljeno i kada sam malo pre gledao. Ja ću danas da izludim, majke mi. Ne, ja idem sada do magacina da proverim da se taj neko ko me zeza nije premestio možda u magacin. Zatvorena su vrata.
Ali opet nema nikoga ni ovde. Ja ne znam šta se dešava, ljudi. Ljudi, imam toliko sreće što mu je neko kucao na prozor, znači verovatno ga je neko zezao, jer ja ne znam kako bi se u suprotnom izvukla iz onog WC-a. Morala sam da se zaključam jer nisam imala šta drugo da uradim. Sad moram da sačekam nekih 15 minuta da se Lalić malo smiri, da ne bi više bio u panici i onda ću da izađem iz lokala i da nastavim da ga prankujem. Ljudi, ja nemam predstave šta se danas dešava, bukvalno mi ništa nije jasno. Ljudi, Miloš je tamo sada zabao na telefonu i sad je moja šansa da odem. Sreća moja pa su vrata otvorena, zato idemo polako da me ne vidi. Uspela sam. Ljudi, jedva sam uspela, ali sad prelazimo na sledeći prank. Tačnije, ja ću Miloša da zovem preko svog drugog telefona koji on nema umemorisan. Promenit ću malo glas i poručit ću mu jedan bubble tea, ali niko neće doći po taj bubble tea i on će jako da se zbuni. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li mogu da poručim jedan mali bubble tea? Može, da. Samo sekundu da uzmem papir i olovku. A važi, samo vi polako. Dobro, izvolite, kažete koje ćete bobice i koji sirup? Daćete mi bobice od lubenice. Lubenica, dobro. I sirup od lubenice isto. Sve isto? Da, sve isto. Nisam vas pitao samo hoćete mali ili veliki? Mali, molim vas. Dobro, važni za 5 minuta je to gotovo, tako da dođete. Da, dogovoreno, tu sam za 5 minuta, vidimo se, prijatno. Okej, čao. Čuli ste, ljudi, on će sada napravi bubble tea po koji bukvalno niko neće doći i nikoga neće platiti. Ljudi, ja vam se kunem da čudniji dan u Bobalendu nisam imao. Neko me je malo pre zvao na telefon i poručio mi je mali bubble tea sa ukusom lubenice i ja sam ga napravio, ali se niko ne pojavljuje već 15 minuta. Pokušao sam čak i da nazovem isti broj koji me je zvao, ali kao da je telefon ugašen ili kao da me je blokirao, znači nemam pojma šta se dešava. Nema veze, ostavit ću ovaj bubble tea i idem sada do toaleta i nadam se da se ništa više čudno neće dešavati danas. Ljudi, kao što vidite, on ide u WC. Moram brzo sada da uđem i da mu ukradem bubble tea. Znači, gledajte, ljudi, bubble tea je ukraden, idem brzo u magazin, okej? Znači, moram da budem jako brza. Čekaj, polako. Uspela sam, ljudi, uspela sam. Ljudi, ja sam morao da uzem kameru da vam sada snimim šta se desilo. Bukvalno sam bio 1 minut u WC-u i pogledajte, bubble tea koji je tu stajao nema. Moram da idem da vidim da li je neko uzeo i otrčao iz lokala. Ljudi, čuli ste, izašao je napolje, ja brzo sada moram da mu ostavim ceduljicu i da mu ostavim pare. Ajmo to brzinski da odradimo, ljudi moji. Znači, evo mu novac i evo mu ceduljica na kojoj sam mu napisala evo ti pare i napravio si pogrešan bubble tea. Ljudi, trčim brzo nazad i sad ćete vidjeti, znači ja sam mu tražila lubenicu, on mi je napravio nešto što nema veze sa lubenicom. Znači, gledajte, ljudi, šta je ovo? Kakva budala? Mislim da je on totalno prolupao od ovih mojih prankova. Nikoga ispred lokala nema, niti vidim da je tu neko u blizini. Ja danas ako ne poludim neće niko. Nećete mi verovati. Ko je ostavio sada ovaj novac i na papiriću piše evo ti pare, PS, napravio si pogrešan ukus. Ko je ovo sada ostavio? Odakle se pare ove stvorile? Niko nije mogao da uđe u lokal pored mene, stajao sam bukvalno na vratima. Ne, ja jedva čekam da se meni danas završi smena i da idem kući. Ljudi, sve ste čuli, znači on će bukvalno da poludi totalno, bukvalno ja mislim da je on ubeđen da ima duhove u Bobalendu. Ljudi, došla sam na jednu sjajnu ideju. Uzet ću ove pare koje su ovdje ostavljene i idem da kupim sebi kafu jer ne mogu više ovaj stres da izdržim. Zaključao sam lokal tako da sam sada siguran da niko neće ući dok ja nisam tu. Ljudi, čuli ste ga, znači on je bukvalno zaključao lokal tako da ja brzo moram da mu popalim mašine. Prva će da bude košarka, treba i da kliknem ovo single da se pokrene igra. Druga mašina koja je verovatno glasna je ova žuta, a treća mašina će definitivno da bude ovaj hokej, samo da vidim gde se to ubacuje. Evo ga, ljudi, evo ga. Ma ubacit ću 2 žetona, ljudi, nek ide život. Okej, evo ga, pošto nisam sigurna u koji treba da se sve ubaci. I ja ponovo menjam mesto i sakreću se iza ovog boksera. Ljudi, gledajte koliko malo prostora ovde ima. Znači, ne znam kako ću uspeti ovde da stanem, ali nekako moram. Jedva, ljudi, znači gledajte me, molim vas, jedva sam bukvalno stala. Vraćam se, ljudi. Šta je ovo? Zašto mašine sve rade? Hokej se čuje kako peva, a to se čuje samo kad se ubaci žeton. Ovdje ide voda, ljudi, pogledajte ovo. Ne, nisam ja lud, sada ću da uđem u kamere i da pogledam kamere. Jer 100% mene neko zeza, ovo ne može da se dešava tek tako. Ljudi, jel ste čuli? Rekao je da će da gleda kamere. Nadrljala sam ga sigurno. Neće mene više niko da zeza. Pogledajte gdje se sakrila, ko je ovo? Ljudi, to je Sara. Sad ćete da vidite šta ću da uradim. Neće ona mene tako lako. Jao, kako mi je dosadno, ajde da jednom bokseru udarim.
Šta je bilo? Šta je? Šta je bilo, a? Jesi me to ladno udario, pa mogu si da me ubiješ! Budi srećna što neću da te ubijem, što sam toliko tolerantan da treći put neću da te izbacim iz lokala. Šta radiš ti ceo dan? Pa ništa, malo sam te zezala. Malo si me zezala, ja samo što nisam poludeo, Saro, jesi ti normalna? A žao mi je, Miloše, i morala sam da ti vratim zato što ti imaš jako kratak fitilj. Ti meni da vraćaš zato što imam kratak, pa imam kratak fitilj zbog tebe jer mi ti sve ovo radiš, a ja ne znam ko je, Saro. Ne, ja ne mogu. Ne mogu da verujem šta radiš. Ajde, Miloše, nemoj da si takav ljutko, znači daj mi, samo si trebao da mi daš još jednu šansu. Ja sam te danas prankovala jer kad sam došla po Bubble Tea, ti nisi hteo da mi daš još jednu šansu da radim kod tebe. Zato pišite dole u komentarima ako mislite da Miloš treba da mi daje još jednu šansu da radim u Bobalandu. Nikako to ne radite jer ja ne želim da joj dam treću šansu.